Šta svaki ribolovac prvo pakuje auto kad kreće na godišnji odmor? Naravno, štapove, rotpod i nešto sitnog pribora. Ćao drugari, dobrodošli u moj novi video. Evo već neki dan se nalazim na godišnjem odmoru. U Kotoru sam, Bokokotorskom zalivu, u mjestu Stoliv. I naravno, ja ne bi bio ja ko ne bi na godišnji poneo štapove, probao da zabacim i ulovim koju ribu. Probat ću da pecam večeras, sutra ujutru i možda još koji dan. Mamce sam sinoć pripremio, sisteme sam navezao, to ću vam sve detaljno prikazati u nastavku videa. Sad idemo na pecanje. Evo štapove sam raspakao, rotpod sam namestio. Sad je vreme da stavimo mamce na udicu. Na prvu udicu ću da stavim srdelu. Ovako uzimam, sečem glavu, prorežem stomak, kao kad se čisti riba. Zatim uzimam udicu, kroz kičmu probijam da izađe napolje, okrećem nazad i sakrivam udicu u srdelu. Bukvalno da bude kao varalica. Zatim uzimam filo elastiku koji je obavezan u morskom pecanju i dobro namatam. Da bi srdela držala na udici i da je ne bi sitna riba lako skinula. To bi trebalo biti to. To izgleda ovako. A na drugu udicu ćemo stavljati pače lignja. Znači lignju sečemo na trakicu. Lignju sam isekao na trakicu. I sad prošniravamo. Više puta. Vrh udice da viri. I opet ćemo namotati filu elastiku. Da to sve lepo drži. To je to. Idemo zabacivati. Predvez je od fluorokarbona, otprilike 80 cm do metar pravim. Jedan štap ću da bacim na nekih 20-25 metara, drugi će ići gore na 50. Pa ću vidjeti gdje se javlja riba i šta se dešava. Pošto sam pono mašinice bez bait runnera, ostavit ću otpuštenu kočnicu. I kad krene prvo izvlačenje, ne kontriram odmah, nego čekam. To je to. Čekamo prvo dešavanje. Evo, pošto nekih već 45 minuta nemam nikakvu akciju. Došlo je vreme da promenim mamac. I sa ovim levim štapom ću probati da izađem na 95-100 metara. Evo vam je drugi način kako
kako stavljamo sardelu, to jest mamčimo je na udicu. Znači proba da se ispod kičme provlači i opet se probija sa strane. Zatim ide filo elastiko da sve to učvrsti. Ovo je sveža, nešto sam jutros našao i kupio, tako da se malo raspada, ali vidjet ćemo kako će da reaguje na nju. U nastavku videa ću vam pokazati kako spremam mamce, to je srdele za ribolov i kako pravim sistem. Idemo sad zabaciti. Imamo dešavanje. To je bio udarac na školjku. Tu je. Ostavit ću ga još malo. Evo, kao što vidite, dobili smo prvu ribu. Mislim da je to škrpun ili kako već, škorpion riba. Skidam s udice i vraćam u vodu. Evo, sada ću vam pokazati sistem na koji ću da lovim. Pošto sam uzeo prve dve špulne koje su mi pale pod ruku, na jednoj je 0,27, na drugoj je 0,35. Ovdje je 0,27, sad ćemo zavezati 10 metara šok lidera, 0,42 basterlona, što dole ima dosta kamena, školjki i svega, tako da će ovo biti nešto kao i snag lider. Tako. To je nekih 10 metara. Sad, sistem koji sam zamislio za ovo morsko pecanje je led klip ili ti safety kopča, samo što ću dole na kraj da stavim gumenu perlicu, tako da ću ga napraviti kliznim, pošto morsko pecanje iziskuje klizni sistem. Evo ga perlica. I stavljamo brzo izmenjivu kopču.
Evo ga, to je to. Znači imamo safety sistem u slučaju da zapne olovo za neki kamen dole, olovo će otpasti, riba će izaći napolje, bit će dobra indikacija. To je to. Udice, uzeo sam smuđaroške Aberdeen 2.0, dugi vrat i za predvir ću koristiti fluorokarbon 0,35 mm. Može i tanji, ali ovaj sam spakovao. Sinoć nisam stigao da napravim odjevu koji mi se ispražnila baterija. Imao sam par poteza, jednu ribu sam izvadio, to je bila naša omiljena riba. Otvoren sam dođama, ali škakujem. To je to, mislim da sam pogrešio, ponosim prevelike udice. 2.0, 3.0 smuđaroške, a riba nije toliko krupna. Tako da donosim nešto do Kotora, da ću se vratiti u neku ribološku radnju i uzeti malo manje udice pa probati večeras. A umeđu vremenu sam šetao, pošto sam ponovno samo heavy opremu, šetao sam gradom i naišao sam na ovaj jedan ozbiljan štap, celih 10 eura. Umesio sam malo hleba sa sardelom i sad ćemo probati da ulovimo nešto. Malo pre sam ronio, obala je puna malih šparova, iglica, tako dalje, tako dalje. Ajmo probati. Evo ga, udica neka, šta znam, po njihovom neka sedmica, ali ja bih rekao neka 12-ka, šanovska. Imamo hleb, umešan sa dve iskidane sardele. I sad ćemo da probamo. Promašaj, iglica je odnela. Ovo nisam radio, ima 25 godina. Iglica prođe, bukvalno pokupi mi hleb sa udice i ode. Oho! Ovo imamo i borbe. Šparić, čini mi se. Evo ga, prelepa riba morska. Sve su naoružane bodljama. Idemo. Oho. Ovo je ozbiljna borba. Idu sve veće i veće je. Ovo može peći. Ovo je ozbiljna riba, ej.
Lepa ribica. Idemo nazad. Još jedan šparić, čini mi se. Oba! Ode sam. Ajde da otvorimo jednu. Evo šta mora radi. Odmah ređe sve. Gdje? Ajde idemo. Meso od školjke. To treba biti top mamac. Da ga riba voli. Op, evo je. Šparić. Ovo je maleni. Ovo je baš mali. Kao pola dlana. Ajde, plivaj. Ubiće mi školjku odmah. Top mamac. Prvi zabačaj, odmah riba, rekao sam. Samo ih treba non stop otvarati i čistiti. Vreme je da ja otvorim pivu. Oho. Spašavanje je uspjelo. Šta je ovo, ne znam. Liči mi na bandara. Liči na bandara rešen. To je baš lepa ribica. Sada ću vam pokazati način na koji ja spremam srdelu za pecanje. Sa ovim načinom dobijamo da možemo srdelu da držimo u frižideru do 7 dana, bez da se raspadne i pokvari. A druga stvar je što ćemo očvrstiti mamac, tako da sitna riba ga neće lako skidati sa udice. Evo za početak, uzeo sam srdele kilu, celu, zamrznutu, nažalost nisam našao sveže. Odledio sam ih i tu je so, može biti morska, može biti obična, svejedno je. Uzmemo jednu kutiju i na dno se sipa so. I zatim se ređaju srdele. Zatim preko toga još jedan red soli. I tako dok se ne potroši cela količina.
to je to. Zatvaramo i to ide u frižider na nekih 12 do 15 sati. Nakon toga je mamac spreman za upotrebu. I vadim ga tokom odmora i pecanja po potrebi. Jutro ekipa, evo 4:10 je, sišao sam dole ispred apartmana na mol. Probat ću da otpecam ovaj jutarnji termin. Evo ovako, za početak ću da promenim udice. Juče sam bio u Kotoru. I uzeo sam neke manje udice. Mislim da mi je to prvenstveno bio problem. I uzeo sam tanje predveze, znači fluorokarbon 0,22 mm. I udice su neke šestice šaranske. Pa ćemo vidjeti. Ovo su stvarno bile prevelike udice. 2,030 za ovakve ribe. Mislim da je to preveliko. Sinoć sam upecano na moj kineski štapić, to je juče popodne, jednu iglicu. Tako da ću na prvi štap pače iglice, drugi štap idemo srdelu za početak. Isto komad ćemo da stavimo. Tromno lepo, sve ćemo to završimo sa filoelastikom. Vrijeme je da zabacim. Juče je prekjuče se malo rodio. Tako da, kod crvene bove, koja je na nekih 20 metara od mola, iza nje počinje prelaz. Znači, tu je pesak. A pre toga je sve trava. Znači, idemo jedan štap će ići sa dužim predvezom u travu. A jedan ide iza na sami prelaz. To je to. Pa će da vidimo gdje se javlja i da li se uopšte javlja. Košnice su otpuštene. Će da vidimo šta se dešava. Pa, imamo potez. To je riba.
Čini mi se da je orada. Imamo i prvu ribu, lepa oradica. Tu je negdje oko pola kile. Taktika je urodila plodom. Manje udica i to je to. Tanji predvic. Dobio sam prvu ribu. Na meso iglice. Juče upecane. Riba mi je otkinula udicu na obali. Tako da imam navezanu drugu koju ću odmah da montiram i vraćam štap u vodu. Evo, nije ni palo, već imam udarac. Promašaj. Štapovi predzabačeni, desni štap na lignju, levi štap srdelu. Evo na levo imamo neka dešavanja, pipkanja. Levi je bio gore na jedno 40 metara. Nije bilo nikakvih dešavanja, sad sam ga primakao obale. Čekamo udarac. Sada ću da pokupim koju školjku. Pogledci, dagnje ili šta su već. Oni su odličan mamac za oradu. Nalazi se na molovima, brodovima, stubovima. Orada ih obožava. Oni su ove dosta sitne. Probat će nas nešto krupnije. Lepša. Biće dovoljno za danas. Danas je posljednji dan letovanja. Sutra ujutru rano krećem kući. Izašao sam na mol, 7:30 je, da otpecam još večeras, pa završavamo. Promenio sam lokaciju, pomerio sam se 2 mola levo od mog. Jutro sam malo preronio, ovdje je dosta duboko, bukvalno odmah dole je 4-5 metara i ide maglo u dubinu i skroz je čisto dole, nema uopšte trave, kamenje. Tako da prebacio sam se vamo da pokušam dobiti neku krupniju ribu. Levi štap sam namamčio sa sistemom onim školjka i unutar školjke stavljam udicu, a desni štap sam napravio sistem sa 2 udice i namamčio sam lignju. Zabacio sam preko minut i čekamo neku ribu. Mamac sa kojim ćemo namamčiti drugu udicu je cijela školjkica. To je dagnja, mušlja, prilepak, kako već ko zove. Radimo tako što ovdje gdje se
hvata za stene i otvaramo, ali ne da pukne, nego samo da možemo ubaciti udicu. Obično biramo školjkicu u veličini naše udice. Udicu ubacujemo, to je prvo ubacujemo deo gdje se veže, to je vrat udice, zatim i cijelu udicu i to zatvaramo. To je to. Rada je poznata da voli da jede školjke. Ona kad je uzme, slomi je i kači se na udicu. Možeš kad želi izabrati. Stvarno? Gdje ti svetlo jebote? Evo ljudi, izašla je morska zvezda. Jedan od ulova. Došao sam do kraja ove morske avanture. Sad ću polako da spakujem stvari i idem nazad u apartman. Tu me čeka put iz Sombora, trebam se naspavati. Malo pre sam imao jedan lep potez. Imao sam zlačenje. Kontrirao sam prerano, trebao sam sačekati da još jednom povuče, kao što Rada i radi. Nikad kontriram na prvu. Dobro. Generalno morsko pecanje je dosta zanimljivo. Treba se dosta igrati sa mamcima, igrati teren, tvrdo, dubinu, prilaz. Treba se dosta upoznati sa navikama ribe. Što se ulova tiče, za ova 3 izlaska po 2-3 sata imao sam jednu lepu radu, par škorpion riba i par nepoznatih riba. Preko dana sam se igrao malo sa štapom nekim što sam kupio tu na nekoj tezgi za 10 eura. Bukvalno neki mini bolonjez. Bilo je špara, cipla, fratra i tako dalje. To je dosta zanimljivo, pošto je riba agresivna i borbena. Sljedeće godine ću vjerojatno ponijeti i neki bolonjez. Nadam se da sam nekom pomogao sa ovim nekim savjetima kako se spremi mamac, veže sistem i namamči udica. I to je to. Lajkuj video, subscribe se na kanal, a mi se uskoro vidimo na nekoj novoj vodi. Bistro.